epizodu podcasta na kanalu Comcast. U ovoj epizodi se vraćamo na košarku i današnji moj gost će biti gospodin komentator sa sport kluba Srđan Radojević. On je pre svega moja lična satisfakcija i moj omiljeni gost i uvijek sam imao želju da ga upoznam, tako da Srđane, dobrodošli, nadam se ćemo se lepo ispričati. Da krenemo, ja bih izdvojio četiri lige o kojima bih volao to da popričam najviše, to su mi NBA, ABA liga, Euroliga i Eurocup od ove godine, jer mi deluje su to bili najzanimljivije takmičenja. Mm-hmm. Ono, možemo i neki evropski, jer ono, bilo je dosta derbija po finalima, evo što se desilo Makabiju Žalgirisu, recimo tu nemamo standardnog prvaka, ali ajde kad smo već počeli od NBA, da li si očekivao na početku sezone da će Golden State da uzmeti to, da li si očekivao ovoliko visoko? Zavisi šta uzmemo sad kao početak sezone, jesam. Očekivao sam ih visoko, a kada je počela sezona, kad se vidjelo da je to i definitivno tako, mm-hmm. oni su već stvarno delovali kao ako budu zdravi, mm-hmm. najozbiljnije. Sad ono kad se vraćao Clay, malo je tu mogao da bude neki znak pitanja kako će, mm-hmm. kojim će to putem da krene i kako će da utiče na ekipu, ali kad se vidjelo već nakon prvih par utakmica da tu nema nikakvih problema, apsolutno su mi oni bili nekako prvi favoriti i tim koji bez dileme ima najbolju igru i najbolje igra, tako da. Pa da, ni čak jednu utakmicu nisu otišli u 7 u play-offu, ono, delovalo je, da li je... Nisu imali nijednu krizu. Da, bukvalno, ali deluje mi da su Clay, Curry i Green, ono, na nekom trenutno malo višem nivou nego protiv bilo koga da su igrali. Oni kao da imaju i iskustva i kvaliteta, nekako mi leže bolje nego sve ostale ekipe. Ta tri igrača meni donose neverovatnu prevagu, da li ćeš se složiti ili su to možda ove mlade zvezde i... Ma kakvi. Ova trojica su meni. Ne, na koje mlade zvezde misliš? Pa, Poole, Wiggins i tako. Ne. Baš da mi... ova trojica su ti koji prave razliku, da. A ovi ostali su samo igrači koji su uklopili u to. Bukvalno. I eto, kad se pomenuo Wigginsa, pričao sam baš sa dosta ljudi, znaš, malo ljudi danas ne mogu da naprave razliku šta znači, ali baš to s drugarom jednim smo pričali dugo. Ne mogu li danas da naprave razliku šta je neki napredak individualni, a šta je dobar fit, ono, kad upadneš u tim gde si tačno ono što traže tebe što ti imaš, a to je upravo slučaj Wiggins. Znači, Wiggins ništa nije napredovao u odnosu na one početne dane u NBA-u. Slažem se. Sad, Wiggins je bila je priča ono, još pre koleđa, kao Wiggins je novi LeBron, ovo ono. A ne leži mu pažnje i ostalo. Ne, i on je to smo pričali mnogo puta u prenosima, to su scouti ustanovali još tokom koleđa, da jednostavno ne voli svetla pozornice, nije taj tip i njemu ne odgovara da bude glavni. On je sad došao u ekipu koja ima savršeno znanje, ima oko sebe te igrače, gde on ne mora da bude ni prvi, ni drugi, ni treći igrač, i gde igrač takvih karakteristika, takve atletike i atleticizma i svega ostalog je savršen dodatak takvoj ekipi. I to je njemu leglo i ja kad je dolazio i kad se sklopila ova ekipa, odnosno kad su ozdravili i Curry i posebno Clay i ostalo, nisam imao nikog da vam će Wiggins igrati dobro. Poole je neko koji je izuzetno napredovao i koji je opljačkan, ja mislim, za nagradu za igrača koji je najviše napredovao. Ali opet s druge strane, znaš, ja gledam, evo kažeš, nisu imali nijedan problem ove sezone, ja mislim da bi ga još manje problema imali da su, recimo, oni stariji neki igrači poput Livingstona, Boguta i ovi koji su bili igodale, koji su te uloge još nekako odrađivali na još bolji način. A on deluje mi da bi sad oni Golden State vodili što pre par godina, ja mi bi svaku seriju 4-0 dobili, bi bili oni Lakersi svojevremeno što su izgubili samo ono jednu utakmicu od Philadelphia, onu prvu. U finalu ono kad je Iverson preskakao Lua, da. Tako da bukvalno verujem da bi tako izgledalo ovaj play-off sa njima. A, kaži mi šta misliš o Draymond Greenu. Znači, ajde, i košarkaški kvaliteti, i ljudski kvaliteti. Ja bi volao Draymond Greena u svakoj mojoj ekipi. I ja znači, ono, pa pazi, ne mogu da zamislim za trenera boljeg igrača od Draymonda Greena. Da, pa pazi, ja njega isto gotivim. I sad to imaš one te neke igrače koje kao obožavaš kad su u tvojoj ekipi, a mrziš ih kad su u rivalskoj ekipi. S tim što ja prema Clayu nemam tu neku vrstu osjećaja. Ovome Draymondu tu vrstu osjećaja, nego ga generalno ga ima neke trenutke kad zna i onda da iznervira. Nekada pretjera. Ali generalno u 97% situacija sam uvek ono, totalno na njegovoj strani.
Ovaj, a s druge strane, znaš, nekako sviđa mi se ono, znaš, sad dosta igrača i koristi sad takve su vremena mreže, čuda ovo ono i onda kao chip on my shoulder ovo ono, ali on je pravi ono chip on my shoulder, on je pravi taj koji ono, što on stalno priča, kao znam imena svih igrača koji su birani ali ispred. Je, ali svi pričaju da su volili te 90. trash talk i tako dalje, a onda isti ti ljudi uznaju da hejtuju Draymonda i ostalo, a Draymond je možda jedini preostali koji to donosi i koji ono... Pa to je to. Koji pomaže to ekipi neverovatno na taj način. Ono, pa i ne, da, i ulazi u mozak svima, ali, igrački, da. Ali ne i samo i na taj način, nego igrački, i ovo što, ne što igrački je, radi. Ja, to je meni veličina Golden State-a bila i onih iz Prima, da tako kažem, da, ovaj, za koje ja nisam navio, iskren ti budem. Pa pazi, meni, morate prekine, meni je Kevin Durant omiljen igrač i ja kao njegov obožavalac nisam čak podržavao tu odluku da on ode u Golden State. Ono, prva godina kad su on igrali, meni to delovalo najlepša košarka koju sam gledao. Finale 2017. ja mislim. Ja sam mislio da onu ekipu ne bi pobedio niko nikad, ne znam da slažem sa mnom. Da, pa znaš kako, ne mislim zbog toga, nego sad su se nekako ono, po znacima navoda, matorili su i smirili su se. I nema više ono nekog ono, znaš, a ono ranije uvedute ono njihovu neku jurnjavu, Steph kreće da grize, ono, ovi mlataraju, skaču, ove šamara po rukama. Sad su nekako chill, znaš, i tad, a sad su cool i ne lože se i ono, lagano kvalitet, znanja. Kvalitet suvi, suvi kvalitet. I tako da su mi sad, ovi sad su mi simpatični, iako više volim sve one igrače Livingstona, Boguta i Godalu, nego ove sad što su došli. Ove, evo viš kako se Bjelica uklopio u tu svoju ulogu, da, upravo sa tim nekim, nekim full stavom i saznanjem. I, da, ovo, mislim da se pronaš ovde više nego bilo gde je igrao, Miami, Sacramento, Minnesota, mislim da mu je ovde bilo ono baš... To je ključ, to je ključ zašto su te uspešne ekipe bolje od ovih drugih, zašto znaju da iskoriste igrača da ga stave u pravu ulogu. Jač. I to je cela poenta, ti posebno na tom nivou nema ti šta mnogo tu da naučiš neki igrače kao napredovojen. Znaš, jedino može napreduje neki ono ko nije imao šut pa je naučio da šutira, i to je teško raditi i to opet nije nužno napredak, koliko je više neko moje verovanje da je više to stvar, da tako kažem, pobedničkog okruženja. A pobedničkog okruženja, kad ti odiš u ekipu pobedničkog okruženja, imaš i bolje samopouzdanje i bolje će, mnogo veći primer, mnogo više primjera možda nađeš loših šutera koji su u pobedničkom okruženju počeli da pogađaju u boljim procentima. Ovaj, ja mnogo više stvari imaš ovih slučajeva gde dobri šuteri u nekom luzerskom okruženju ne mogu ništa pogoditi. Znaš, pa me kao šta mu je, kao šta da je ta, da, to je. Sve jasno. Ajmo malo na istok, jer ono, ja kad sam prognozirao pre play-offa finale, moje finale je bilo isto kao prošle godine, Phoenix, Milwaukee. Sa, tako da li misliš da je povreda Chris Middletona uslovila da ne vidimo Milwaukee ponovo u finalu? Ne možemo da tvrdim, Boston je zaista igrao fenomenalno. Ovaj, pritom ja sam neko ko simpatiše Boston isto tako, ovaj, kao i Miami, ono što ti pričao malo pre, da nemam neko, znači sad se više vezan za ekipe, za stilove igre i tako dalje. Ovaj, ali definitivno Middleton je mnogo falio, jer on je ono igrač koji se pojavljiva uvek u pravom trenutku za Milwaukee i ranije godine šta god je trebalo. Pritom on ima one što ih ja zovem psihološke koševe, ono, ubiju te u pojam. Odigraš perfektno, odbranom pogodi, ono, nema. I on pogodi, ono, ubije te u pojam, ne znaš koliko puta se ja ono gledam utakmicu i on prosedu i kao sam kao, je. Ja deprimiran, ono, pokupim se, odim da spavam, ono, otprilike, deprimira mene. Defanzivica, da. Pa to, i ovaj, tako da mislim da je baš onako, da je baš ono falio, što, ne znači, opet da bi oni prošli. Sad, malo su mi se, ono, ne iskoristi neki izraz, to mi se zezam ovako ispiličarili, ono poslednje veče, ono, kao neće da izvode svoje igrače, ovaj, se pojavljuje samo da Drew da na podbacivanju samo da uzme bonus i kao gubimo tu poslednju utakmicu da izbegnemo, ali kao ti gubiš tu utakmicu, ovi te zaobilaze i biraš drugi put kroz playoff. Iskreno, Tu su mi malo onako, znaš, bili ono, da kažeš, i nije mi bilo žao što su posle ispali. Miami, pono. Znači, maksimalni respekt. Ja ih stvarno, ono, gotivim. Da li može neko da mrzi Jimmy Butlera i Bema Adebayo, na primjer, da li... Ma može. Mislim, svi to gledamo, znaš. O ukusima ne treba raspravljati. To što sam stariji, sve više
sve više vidim zašto su to pričali ranije. Stvarno 300 neki stvari, ono, ali bukvalno oko svega možemo da se složimo, da se ne složimo, znaš, ono, kako izgleda naravno, ova čaša naravno, i ostalo. Naravno, tako da, ne znam, ono, nekako, možda sam ih i video da... Da dobio je Boston. Da, ali... Eto, ode na Boston ovu stranu. Desilo, šta se desilo. Ode na Boston. Ajde se vratimo, izvini, preskočio sam ono dve teme koje mi je volao, to su Luka Dončić i Ja Morant. Ono, Luka Dončić koji je dobio Phoenix, ono, nije moglo protiv Golden State-a realno, ali da li mu fali, koliko Dallas-u fali da Luka odvede Dallas još dalje? Pa ne znam, možda da mu sklope malo neko bolje okruženje, međutim, Luka je pokazao jednom svu svoju veličinu. I on je meni baš citirat ću ovog mog drugara koji je to dobro rekao u fazonu Luka, bukvalno može šta god hoćeš, ono. Znači, može direktno iz kafane, može sa amaterima, može s reprezentacijom, može sa All-Star ekipom, može ono posle pojedine pljeskavice, bukvalno, bez priprema, znači, sa priprema sa pripremama, mršav, debeo, sve može i bit će uvek isti. I to je ono, veliki igrač. I respekt. Tako da, ako mu budu napravili još neko malo jače okruženje, ja bih voleo zaista da on ode. Posebno što ja tu imam neki ono chip on my shoulder, što smo rekli za Draymonda. Pa, ne znaš, ono, ja sam imao tu priliku da gledam ono baš od mlađih kategorija i da ga prenosim. Na neki način ga predstavim i ono juniorskoj Euroligi kad smo mi to prenosili. Da. I sad ja ne znam, dosta, znaš, ono, Amerikanci kakvi su oprezni, ono, posle to otišu na viši nivo one priče, nije više to ni tajna, ono, kao, nije igrao sa ovima, nije, znaš, ono, se zezaju, kao, nije igrao proti college igrača, pa kao, znaš, ono, kako su zezaju ove Amerikance i to. Ali dosta nas iskao neke sumnje, ovo, ja sam pričao sa velikim brojem ovih skauta i ljudi iz front office NBA timova. Ja sam objašnjen, ako ljudi, vi shvatate da će on još lakše igrati u NBA nego što igra u Evropi. To i on sam priča, je. Pa to je pričao, pa da. Znaš, ako prvo veći teren, drugo, nema tako agresivnih odbrana, pravila mu više pogodu i najbitnija stvar, on će u NBA igrati protiv mnogo većeg broja atleta. Šta smo mi još kao klinici učili, tad nije bilo toliko atleta, ali te atlete su toliko dominantni da oni lakše reaguju na finte. A Luka Dončić je jedini koji koristi te finte, po tome će on... Znači, on je meni prva na situacija neka bila jedna od prvih utakmica kad je ono prodao onu fintu, kad je publika posle 7 sekundi skontala šta je uradio pa počeli da aplaudiraju. Da, oni to ne viđaju često, jasno? Da. Sad, takva su vremena došla da vidiš da se to mnogo brže. Ja nikad, nijednom trenutku, ni za njega, ni za Jokića, nisam očekivao da će tako brzo postati tako dominantni. Verovatno će trebati ono 3 godine, na primjer, da kao igraće dobro, da se priviknu da ovo, pa posebno 3 godine. Ali eto, vidiš, tako su vremena. Kod Luke je izuzetno ono brzo, on je 2 godine bio u petorci ligi, ono... Pa da, mislim, to je to. Mesto. Da, mislim, dođeš iz Real Madrida, sa 17 godina nosiš Real Madrid, šta kao ovo je tamo... Jeste, osvojio si iz Evropsko prvenstvo sa Piko i ostalo. Ne, svakam učastvan. Memphis Grizzlies, da li bi bilo bolje za Ja Morantom da se nije povredio i ostalo, šta misliš? A ne znam, oni su meni, viš kako ove godine i bez Moranta su povredili. Oni su interesantna ekipa, ne znam, neki čudan način. Ono. Ajde, kad smo već kod njega, nisam od njega očekivao da dodirne ovolike visine. Ja jesam, ja se to zezam stalno kad s ovim ljudima iz NBA i to rekao. Ja imam dokaze one misije i draftove koje smo prenosili, gde sam ja rekao da znam da neće biti prvi pikovi, ali da su moji ono igrači koji bi ja prve birao. On je otišao za Tatuma, za Tatuma i za Ja Moranta. Ja sam rekao, ja sad znam da je sa poslovne strane Zion i ovo sve ostalo bolji izbor, ali ja da mogu ono samo strogo sportski, prvo bi Ja Moranta birao. Jasno. I on je meni onako bio tu negde neki pulen, tako da ali evo vidiš, sad sam baš ono na ovim trenerskim danima na trenerskoj klinici baš sam se našalio nešto na tu temu sa Darkom Rajkovićem, znaš, kad sam vidio, rekao, vi ste ovu Ewing theory doveli do novog nivoa, rekao, vama je sve jedno da li igra Ja Morant ili ne igra, rekao, vi iste rezultate sa i bez njega,
Pojavilo se mnogo igrača ove godine, ono Desmond Bane, ono, ko bi rekao da može da odigra čovjek ovako. Da, za Bane stvarno, ko bi rekao da. Tako da, pojavio se taj Memphis ove godine. Ko te razočara najviše ove godine u NBA? Mene Brooklyn, iskreno. Da, sad dobro Brooklyn, pitanje. Brooklyn, Philadelphia. A ja od Philadelphia nemam neka prevelika očekivanja nikada. Ja neke tu svoje rezone imam koje možda i nisu ispravni, ali posebno možda ne važe za NBA, ali nekako na primjeru Philadelphia se pokazuje još uvek da sam u pravu. Tolike godine luzerskih sezona na silu tankovanja i čuda, sad kao ćeš odjedno da postaneš pobednička ekipa, ne može tako lako. Da. I zato ja recimo gotim, na primjer, Miami, koji ni u jednom trenutku nakon raspada Big 3-a nisu tankovali, nego ajde, brate, dovedemo iz treće divizije igrača da ga razvijemo, pa napravimo, pa smo uvek negde konkurentni, kompetentni, košarkaški, i zato sam ih ja uvek gotivio, i Spolstru, i naravno Peta Rajlija, koji je iz onog doba Niksa, za koje sam ja navio, da tako kažem. Tako da, Ne znam, meni Brooklyn, način na koji su inuli igrali protiv Bostona, meni, katastrofa, nisam gledao goru košarku, ne pamtim. Da. Daje loptu Durantu, Irvinga nema nigde i ostalo, Dragić izađe kao najbolji igrač u toj seriji za Brooklyn, ne znam, bar takav ja sam utisak stekao. Pa eto, ne znam, cela sezona je bila prilično čudna i ovo sve sa Kyrie-em igra, ne igra, može Harden, igra, vraća se Harden, pa da, dosta nekih tu stvari je bilo koje su očigledno uticale da... Denver Nuggets da je igrao Murray. Pa da je igrao Murray, da je igrao Porter, mislim, ne stvarno šta je... Šta će biti s tim, šta misliš? Da li zdravi, totalno zdravi Denver Nuggets mogu daleko? Pa ne znam, evo sad ove trade-ove što su pravili. Da, ovo je Barton otišao, kaže pola navijača Denvera slavi. Ali meni je ono okej, okay, ne znam. Ne, kad naši uzmu zalepe etiketu nekom, ne možeš skineš etiketu. Jokić slavi odlazak svog igrača, kako da nije. Ne možeš etiketu skineš s alkoholom posle, kad ti zalepe. Pa ne znam, ajde. Vidjet ćemo, ne znam, isto mislim da je njima potrebno malo da prvo da se oporave ova dvojica, pa da onda malo tu još neku doselekciju urade, da se malo skine tere, da kažem, sa Jokića. Sa Nikole, ono, sam je istakao, 90% akcije ide preko njega, kaže, ne mogu više, ono, ne postoji kretnju koju ne pipne loptu, meni je to fascinantno. I mislim, i ono kad nije mogao da igra za reprezentaciju, da. Ono, prošle godine to bilo tako. Ja baš sam pričao tada, tokom tog play-offa, pričao sam sa ljudima, ono, iz mog okruženja, rekao, ljudi, ja ne vidim kako on može igrati za reprezentaciju, pogledajte ga na terenu, on je premoren. On je dečko premoren. Jest. I tačno vidim po nekim pokretima, kretnjama, da to, ja znam da što mi smo imali, sad dalje, nije isto košarka, jel te, igranje košarke i ovo što mi radimo, ali kad si u takvoj nekoj situaciji, nebitno u kojoj branši, ti možeš da izvališ. To koji mi, ono, kad vežemo 9 noći NBA play-offa i raspadamo se, razumem. Znači, bukvalno se raspadamo, ali sad vi u prenosu možda ni ne izvaljujete se, mi raspadamo, znaš, ali mi negde uključimo neki, ono, kako se kaže, cruise control i kao izvučamo mi taj prenos, ali ja duboko u sebi znam da se znam da nisi, odradio. Da. Znaš, ali to niko ne vidi, znaš, sad Jokić će dati u tom play-offu 30 poena i sve, ali ti vidiš da on izlači svoj ono poslednji atom snage. I ja sam nekako bio gotovo ubeđen da nema šanse da igra. I posle kao ljudi našo napadaju. Nisu svi ljudi isti, ne želim sad niko da branim, nisu svi ljudi isti, nismo svi uvijek u istoj situaciji, ne podnose svi isto premor, ne podnose svi isto stres. Živim u tako nekom vremenu gde je sve ono instant, brzo, ludo i ostalo, tako da nemam pojma. Mislim da mu baš treba neka ozbiljna pomoć u ekipi okolo da se skine sa njega taj teret. S druge strane, on onim nekim početcima je možda i previše igrao za druge, da tako kažem, i više mi se sviđa ovo sad u poslednjih par godina, gde on igra i za koš više i sve ostalo, ali ipak mu treba neko da skine malo tereta sa njega. Dobro, hajde, mislim da smo NBA absolvirali, ono, ne vidim šta bi još mogao da dodam. Ja bih prešao malo u Evropu, ako se slažeš. Mm-hmm. Prešao bih čak ovde na naše regione, popričao bih malo u ABA ligi, ako nije problem. Zvezda osvojila ponovo. Imali smo situaciju da osvajač ABA 2 neće da igra ABA ligu. Imali smo situaciju u finalima, kao što smo imali. Hajde malo samo Zvezdi, samom finalu, samom osvajaču. Da li je bilo vreme da ih neko skine ove godine?
Pa vidi, Partizan je bio veoma blizu. Da. Iako sam ja i ono letos kad su pravljeni timovi nekako video Zvezdu kao velikog favorita, iako se javnost nije sa tim baš nešto slagala, iz prostog razloga što... Možda zbog Željka. Pa da, znaš, ali niko ne može, pa čak ni Željko, da odmah instant napravi, znaš. E sad je tu malo, ono, mreže, mediji i ostalo, znaš, napravljene su neka očekivanja i pod dobrim delom, pod utiskom raznih priča, kao dolazi ovaj, dolazi onaj, bla, bla, bla. Na kraju to sastaje jedna ekipa gde ti formalno si doveo par nekih igrača iz NBA, poput Smajlagića, Kuruca, ovog malog Balše Koprivice, koji praktično, ali Koprivica sa koleđa je došao, Smajlagić nije igrao dugo, Kuruc nije igrao dugo, to su igrači koji se nisu borili za trofeje u karijeri, nisu igrali takmičarsku pravu košarku u Evropi, još neki drugi igrači nisu imali prilike da se bore za trofeje, osim ove dvojice iz Armanija koji su došli, koji su dovedeni kao prava pojačanja i posle kad je Lesor dodat na tu ekipu. Tako da to je ekipa koja tek trebala da se nauči i na Željka i na taj sistem igre i da počne da igra onu pravu takmičarsku košarku. Ja sam negde očekivao ove sezone to kad Partizana bude ono nestabilno i ostalo, što potpuno normalno. Kao što je bilo, je. I kao što je bilo, i ja ničim nisam iznenađen. Već to finale sam prijatno iznenađen, jer iskren da budem, nisam očekivao da će Partizan pružiti takav otpor Zvezdi i da će doći praktično možda i na jednu loptu da dobije to finale. Tako da Zvezda je bila favorit, Zvezda je imala mnogo iskusniju, čvršću ekipu, naviknutu na sistem trenera Radonjića, godinama su igrali Evroligu i to iskustvo se videlo. Videlo se na kraju u onoj odlučujući utakmici. To su ti detalji. Znaš, ono, Partizan je kontrolisao veći deo te utakmice, došao je prekid, došao ono pražnjenje tribina i Zvezda smogne snage iz tog iskustva da ono, koliko sad sam zaboravio, ne znam, 2 od 17, koliko su bile trojke, 1 od 17. Jeste, onda 3 napada za redom, je. I onda praktično 2 puta po 3 napada za redom, 6 trojki. To je ta veličina i iskustva igrača i Kalinića i Stefana Markovića koji nije imao neku minutažu preveliku u finalu i ima tu snagu da kad treba pogodi. To je upravo ta neka razlika i iskustvo, ali Partizan je porastao tokom sezone, naučio kako treba da igra protiv Zvezde nakon ona dva debakla u prvom meču ABA lige i u onom kupu, gde se videlo to, ono što sam baš i videlo se baš iskustvo i borba za da, tebe. Da, bravo, nemaju takmičarski, da ne mogu se nositi sa Zvezdom fizički. Već u onoj sledećoj utakmici Partizan je naučio, da kažemo, lekciju, dobio taj meč. Sad ima tu dosta, ne može svaka utakmica se gleda iz iste prizme. Tu prvu utakmicu u ABA ligi Zvezda je igrala protiv Partizana. Partizan je imao recimo tada teško gostovanje, mislim da je u Andori bilo. Imali su neki težak raspored, imali su Andoru gde ono su menjali 6 aviona, došli, Zvezda je, mislim, nije izlazila iz Beograda tu par dana, Zvezda pripremila maksimalno za taj derbi i ono, pregazili su Partizan. Slična situacija posle bila u kupu, isto ono, Partizan je imao malo teži put, raspored, utakmice, bla, bla, Zvezda. Onda je došla situacija, taj ABA derbi, obrnuto da je Zvezda imala, ne znam, 2-3 utakmice u Euroligi, onda je Partizan delovao mnogo svežije i dobio ubedljivo, pritom malo i naučio šta treba da radi. Tako da, ne može uvijek svaka utakmica gleda iz iste prizme i nije uvijek svaka situacija ista. Tako da je onda krenulo ovo finale, i evo, videli smo 2-0, 2-2, onda je egal ona peta utakmica. Onako, bilo je interesantno, sad ove druge stvari ne bi komentarisao. Ne bi ni ja, kaže ti, mnogo mi je drago što se vratila košarka na taj nivo, imamo finale 3-2 za jednog od naših predstavnika i tako dalje. Ne bi komentarisao ostalo, ali mislim da košarka dostiže neki nivo koji je dobar, koji je kvalitetan. Evo, imamo situaciju da se vraćaju srpski igrači, Kalinić, evo ga Nedović, evo ga Anđešić. Došao je Avramović, imamo ljude koje nose, a Srbi su, tako da mi je to mnogo drago. Samo da izbegnemo ovo i da probamo da podignemo ovo na neke... Sad je prava prilika, evo, ponovo su jedni i drugi u Euroligi. Nadam se da će to sad biti prepoznato kao pravi trenutak da se to izgura, da se izdrži. I da, prvi put u istoriji ćemo gledati duel Partizana i Zvezde u Euroligi. Mislim, to će bude interesantno. Ja se nadam da će biti to sve u areni, da će biti slobodna arena. Da može da bude. Nisam baš siguran. Nisam baš siguran, nažalost. Ne znam, ja. Ali nadam samo da će ove stvari da se izbjegnu koje smo gledali sada i da će da se priča u budući samo u košarci. Po tebi, znači, zasluženo Zvezda osvojila ovaj godinu?
A, znaš kako, ne, ja ne volim taj izraz nikada koristim ni u prenosima i ostalo. Dobro. Šta znači zasluženo ili nezasluženo, mislim. Mislim, u fazonu nije ti iznenađenje, nije ti nešto. Ne, znači, sve je regularno. Okay. Meni lično iznenađenje da je Partizan i tako isparirao i došao da praktično može da uzme titulu na jednu loptu na neki način. Dobro. E, sad sve što se desilo na terenu daleko od toga da je iznenađenje, mislim. O, iznenađenje mi je recimo bila ona ubedljiva pobjeda Partizana u onoj četvrtoj utakmici. Ono je bilo muški, da. Da, to mi je onako nešto što... Ali opet time sad ne mislim da je Partizan slabiji od Zvezde, nego samo ovo što sam malo čas pomenuo i Partizan je... Sve te razumijem, nisam ih htio da izvučem iz tebe te fore, Zvezda, da. Partizan i ostalo, nemoj da misliš to. Ajmo za ove dve druge ekipe koje nas predstavljaju u Evrokupu iz ABA lige, to su Budućnost i Cedevita. Meni se čini da je Cedevita ide na bolje, a Budućnost mi trenutno deluje kao ekipa koja treba neku promenu. Da li se slažeš sa mnom? Pa dobro, oni evo sad definitivno će praviti neke promene. Mm-hmm. Ovo još uvek se ne zna tačno ni ko će biti trener, ni kakve će tu promene biti, ali i oni su imali tu jednu sezonu koja je bila onako vrlo specifična. Napravili su jednu, da kažeš, korektnu ekipu. Međutim, brojne povrede, problemi zdravstveni, korona, seklo ih je to nekoliko puta tokom sezone, na kraju to nisu uspeli da uhvate neki pravi kontinuitet i na kraju se to sve i odrazilo u tim nekim ključnim trenucima sezone, malo im je to negde i poremetilo i atmosferu unutar ekipe i znaš, ti sad kad pogledaš da li su mogli više, možda su i mogli, ali generalno kad pogledaš neka očekivanja pre početka sezone, odradili su ono što je negde možda se i očekivalo, mislim. Tako da, što se tiče Cedevita Olimpije, oni su tokom sezone napravili jedan zaokret i doveli su domaće igrače sa zavidnim internacionalnim iskustvom i to im je totalno promenilo celu igru i celu situaciju, a to sada zadržavaju za narednu sezonu. Tako da mislim da oni sad idu u jednom dobrom smeru. Tako i meni dele. Ajmo na pravila ABA lige ove godine, imali smo Gokijevo FMP koji su dokačili play-off. Da li ti se sviđa taj sistem što imamo to dodatno kolo u play-offu? Pa iskreno ti budem, nisam nešto ove godine toliko razmišljao na tu temu. Nisam toliko nešto analizirao. Ima i za i protiv. I za broj timova u ligi i za taj play-off i sve ostalo, tako da ne znam šta bi ti rekao po tom pitanju. Mislim, ja bih svakako rekao da je iznenađenje da je FMP uspio da dotakne to mesto gde smo pre sezone prognozirali, ono, 10-11 mesto. Da, FMP imao stvarno sjajnu sezonu i sa trenerom koji je na neki način rookie. Trener vrhunski. Da, imali su zaista jednu izvrsnu sezonu, neočekivano dobru. Sad i oni ove godine izlaze, da kažeš, u Evropu i malo će sada praviti, bar sada delo će praviti malo i neku iskusniju ekipu, pa ćemo da vidimo kako će to sad izgledati ove naredne sezone. Sad, kažem, što se tiče tog play-offa, uvek ima gomila stvari za i protiv. Na kraju sad ove godine ispostavljeno što smo i Gile i ja pričali u podcastu, je Giletova neka teorija da ABA liga kao neko takmičenje koje ima veću važnost, da tako kažem, da možda tim takmičenjem treba se završava sezona. Ovde ove godine se ispostavilo negde da je baš kasno se završila ABA liga, pa ono, znaš, ono ranije kao završava ti se kad u martu se završava i ti sad posle toga imaš još, a u tom trenutku igraju ti najbolji klubovi ono Evropu i ostalo, ne mogu se koncentrišu na obe stvari. To je bilo baš specifična situacija, tako da mislim da ove godine to je izbjegnuto. Ove godine, nažalost, i Partizan i Zvezda, pa onda posljedice Cedevita Olimpija i Budućnost nisu otišli nešto dalje u Euroligi i Eurokupu, kako je delovalo na trenutku da će moći da odu. Da. I tu je ABA liga recimo bila spremna da, na primjer, ovi klubovi u Eurokupu su mogli komodno da odu do finala, a da se, to je konkretno Partizan zapravo, ali vidim da je nekako to pravljeno i za ove ostale klubove, da nemaju tih obaveza da igraju na oba koloseka, tako da sa te strane to bilo dobro, a ono ranije godine baš bilo ono naporno, mislim, posebno za Crvenu zvezdu tim momentima u Evroligi da igra i play-off i da se bori tamo za neki, da se bori u Evroligi, mislim, baš je onako naporno. Da, jasno, jasno. Ajmo malo niže dole na tabeli, Krka će da ispadne ove godine, mislim, ispala je
i realno je i najgore nastupe pružila ove godine. A mene zanima da li vidiš ovde neku ekipu koja može u nekom narednom periodu se izdigne da dostigne taj nivo budućnosti De Vita, Partizan, Zvezda. Meni za sad ne deluje tako. Deluje mi da su hrvatski klubovi u problemu. Da. Deluje mi da ova dva srpska kluba, Mega i Borac, su ok, ali nešto da ne mogu mnogo više. Imaćemo MZT. Mislim da je pre rano sada za neku takvu ocenu, jer mi sad u ovom trenutku ne znamo ni Partizan ni Zvezda kako jasno, gledaju. Jasno. Imamo samo, evo naslučujemo nakon ovih sad prvih potpisa, da to jasno da će jedni i drugi imati ozbiljne ekipe i da s obzirom da igraju u Euroligu jedni i drugi. Da. I vidimo da će CD Vita Olimpija imati opet ozbiljnu ekipu i vidimo da FNP pravi dobar tim. Naslučujemo, mislim, naslučujemo. E sad, kako će to da izgleda, to možda bolje da pričamo u septembru mesecu. Može. Ne bi se sad nešto upuštao baš u to, jer stvarno to ne zapadno. To se mene tiče, može. Upravo si. Ok, ajde da završim onda sa ABA ligom. Ajde samo još situacija Borac-Zlatibor. Imaš neki komentar na tu temu? Malo nepravedno prema Zlatiboru što se mene tiče. Da li na svijetu postoji tako nešto? Ali, ne. Ali, ne. Ajde. Ne postoji. Iskulirat ćemo. Ono, čudesna sudbina Benjamina Buttona, kako se zove? Ne znam, ali tako. Filma, da, pravo tako pravo nešto. Pravo si. Ali klasičan Benjamin Button, da. Ono sve. Ne znam tačno naziv filma, znam filma, ali ne znam naziv. Nije čudesna sudbina, nego čudesni život, tako nešto. Da, ne mogu zaboraviti. Jer imam i lične prijatelje, mislim, poznajem ljude iz Zlatibora, igrao sam protiv te ekipe ranije u nižim rangovima, tako da mi je izuzetno krivo zbog te ekipe, znam koliko su želeli to, koliko su ulaganja i ostalo, i on ti se desio ovo, tako da, eto, iskulirat ćemo. To ti je to, mislim. Iskulirat ćemo. Ajde, selimo se na evropsko takmičenje, može? Može. Znači imali smo, ono, dva takmičenja, Euroligu, Eurocup, koje bi ja volio da prođemo, da ne zalazimo niže. Evo Euroliga, ponovo Final Four u Beogradu, ponovo Efes osvojio, možeš neka tvoje viđenja daš, da li si očekivao, da li si verovao u Efes? Jesam, verovao sam u Efes, znam da to sad zvuči kao naknadna pamet, ali pominjao sam to u brojnim prenosima, da mi Efes, oni su mi kao Golden State iz tih dana, to smo pričali, da su sazreli, ili da? Pa ne, nego svi vide njihovu kao genijalnost napadačku, a niko ne vidi kakvu odbranu oni igraju. E, mislim da je to najveći problem bio Efesa ove godine, što su imali taj neki ono prekidač i da su imali mnogo loših utakmica, jer nisu defanzivno bili na tom nivou. Imali su oni svojih problema i povrede i odsustva i šta ti ja znam, ali da upravo odbrana bila taj indikator. Nekako sam bio uvek sam mogao da vidim svaku utakmicu koju sam ih gledao ili prenosio u prvih 5 minuta kako igraju odbranu, kakvu energiju imaju, vidio sam da li će dobiju ili će da gube. E, i onda ti kad vidiš njih, samo im se jedna desila utakmica gde su kidali odbrambeno, to je bila regularna sezona, finiš regularna sezona, ja mislim sa Armanijem su kod kuće igrali, gde su pojeli Armani prvo polovreme, su drugo polovreme ugasili. I bukvalno nepogrešivo, osim te utakmice, ti kad ih vidiš da su na tom defanzivnom nivou, ti znaš da ne mogu da izgube nikako. I to je neka stvar na kojoj sam ja bazirao to neko mišljenje da kao mogu da osvoje. Ono što sam ja isto negde naglašavao nekim najavama i analizama kod nas pred onaj play-off, po mom mišljenju, Real Madrid je jedini tim koji ne leži Efesu. I čak sam negde pred finale, kad se namislio, pošto ja baš ono nešto sam se bio u nekom tipu da će Real da osvoji Final Four, nešto su mi tako, pored svih onih problema... I meni tako delovo. Sve nešto mi smrdilo. Da. E, i pre to samo finale sam negde bio u fazonu Real će ih dobiti. Međutim, eto, Efes je na kraju dobio, ono, opet jedna lopta je odlučila, opet ona jedna, da kažeš, čudna situacija na kraju je odlučila. Tako da nije mi neko iznenađenje, ne bi mi bilo iznenađenje da je Real dobio. Da. Šta kažeš na taj mali broj poena u toj utakmici? Baš premali. A cijela sezona je bila specifična, baš onako jedna, usudio bih se da kažem, od loših sezona u prethodnih par godina, i iz prostog razloga što je baš onako bila naporna i veliki broj zaraženih igrača i odložene utakmice i nadoknade i u Euroligi i u nacionalnim prvenstvima, i to je toliko bilo naporno, meni je bilo naporno da radim, a mogu zamisliti kako je bilo igračima naporno. Bukvalno, i onda se desi ova situacija sa ruskim klubovima, pa ti odjednom u nekoj kulminaciji sezone gde se spremao za jednu stvar, jedan ti se promeni igra tabele i da, i ono, znaš, pa jedan se boriš za nešto drugo,
odjednom imaš neke druge pritiske i tako dalje, tako dalje. I mislim da je sve to negde uticalo da ove godine imamo i veliki broj tih utakmica tvrdih na mali broj poena i s druge strane veliki broj onih blowout utakmica gde ono neko uzme nekog ukanta 30 razlika već u prvom polovremenu i onda ovi kao, ajde, evo, čuvamo snagu za sledeće, da. I iz tog ugla baš onako jedna čudna sezona i dosta nekih mečeva koje sam i prenosio, baš sam onako primetio da mi je onako bilo za prenose, povučete takve utakmice da dodiš i ti u to neko Sibilo Milana, što bi rekao Dejo sve vremena. Da, znaš što mene i najveće iznenađenje ove godine Olimpijakos, evo desilo se čak i u polufinalu da su sa Efesom igrali na loptu, Vasa Mićić je pogodio što je pogodio. Da li si očekivao Olimpijakos da može ovo da napravi ove godine, ja vidio koji su bili četvrti, su čak bili na kraju regularne. Da, pa nisam očekivao tokom leta, ali kad je počela sezona posle četiri kola... Da, na samom startu se vidjelo da mogu. Vidjelo se da će to biti opet ozbiljna ekipa, da su dobro raspoređene uloge, da su defanzivno ponovo na onom nivou na kakvom su bili onim danima. Meni je Slukas, majstor. Tako je. Tako da negde kada je počelo, e sad, šta bi bilo kad bi bilo, znaš, da je ostala puna Euroliga, da se CSKA pribrao, znaš, ono, kad im je došao posle i Pangos koji nije ni zaigrao na kraju, šta bi bilo da je tu Zenit ostao, znaš, to je već pitanje posle kako biš, ali u tom trenutku mi je delovalo da Olimpijakos može da, i čak sam i rekao u jednom od tih prenosa, tipu u prvih 4-5 kola, da mislim da se njih prvi put radio protiv CSKA u Moskvi, jer sam baš to pričao, da deluju kao tim koji će ove godine biti konkurentan, sigurno za playoff, a možda i za Final Four. Je, ali dobro, Final Four su nisu baš lako izborili, ono, Monako se pokazuje. Pa nisu, pa naravno. Pa nema ništa, Euroligi ništa nije lako. Jer je realno. Nema tu lako. Ajmo malo na Barcelonu, jer opet, evo, dve godine već za redom ulaganja, jer se Kiviče su ostalo. Meni je delovao Real da ne može izgubiti nikako od njih u polufinalu. Ne znam, bilo je to gusto, bilo je to sve. Posle se to videlo i u njihovom finalu, međusobno, meni je Real trenutno dosta bolji od Barcelona. Meni je Real isto, ta njihova ekipa mi je pre sezone delovala onako najbolje. Sad, posle gomila nekih drugih faktora, povreda, čuda, ovamo, namo, je uticala malo na njihovu krizu. Oni su recimo bili neki tim koji je stradao najviše od svih tih dešavanja. U smislu, njih je zapalo, ono, prvo su oni imali veliki broj zaraženih igrača, pa su tu upali u problem. Onda su imali veliki broj nadoknada, onda su ušli u seriju tih teških utakmica, desi im se onaj debakl od Fenera u Istanbulu, pa im se desi debakl od Barce, pa im se... bila je priča da Laso odlazi i tako to. E, pa da, to je onda posle desilo i ono sa RTL-om i ostalo. I znaš, to je već delovalo nekako narušeno, ali nekako meni se vreme delovalo da će Real da se pribere i kad su se posle pribrali, ja sam pričao baš tamo na Final Fouru, pričao sam tamo sa kolegama po pres centru oko ljudi, ja sam ubeđen da će Real da dobije Barsu, ubeđen. I na kraju su ih stvarno dobili, ako je Barsa bolje počela tu utakmicu i sve. Znaš, a nisam bio ubeđen samo zbog onih kao teorije velikih brojeva, znaš, kao ovih polupali pet puta u sezoni. Da, mene, kvalitet i način igre u tom trenutku, jasno. Povratili su samo pouzdanje, 3-0 su dobili Makabi i ostalo, tako da... Da, šta fali Barceloni? Šta nešto ima u Barceloni? Pa ne znam, to je dobro pitanje. Mislim da možda malo... Ne fali im ništa, možda im samo fali neki taj štimung i ostalo. Pa ne, možda malo više kreativnosti. Možda za nijansu više kreativnosti, eto. Pa ja mislim to da Kalates nije na nekom nivou na kom je bio, moje iskreno mišljenje. I nekako prenadula se cela ta priča oko Barcelone, ukoliko se slaže sa mnom. Mirotić, ono, stalno glavni favorit, je Sikivičius, ne znam čime su to i to, mislim, zaslužili su, osvojili su prošle godine u Španiji i tako dalje. Ne, igrali su oni dobro i sve to, znači, ali njima recimo falio... I njima je falio Higgins mnogo. Dobro, mislim, vratio se Higgins, ali daleko od onoga. Gomila tu igrača koji su bili povređeni, koji su i tekako, znaš, ono, falili u toj nekoj varijanti. Tako da, ne znam, mislim da i Barci možda malo nedostala da im se bolje poslože te stvari, da bi bili na kraju pravi naše. Sad, kažem ti, Real je tu baš nezgodna ekipa. U brojnim varijantama su miss match proti svakog tima u Euroligi. Što oni proti svakog nađu situaciju da budu u miss matchu. Bravo. Dobro, imaju preveliki broj igrača koji je stvarno ultra kvalitetan. Ma jeste, da, i kod njih je to podeljeno, uvek te uloge su podeljene. Ovo imaš koliko igrača, imaš da jednu, dve utakmice ne uđu u igru, onda treću igraju 35 minuta i da budu najbolji, mislim. I to je neka specifičnost
Reala. Meni je Kozer taj tip. On, okej, dođe Final Four, Kozer je ono u top 3 igrača na Final klasičan primjer. Pritom Kozer je ono ranije u Šaleu i to bi uvek vrhunski strelac, da. Onda ga vidiš da se podređuje i da igra defanzivno. I onda poka treba ono opet naš. Jasno. Tako da, na Reali čudan, oni su baš specifičan klub. I sad ovo, mislim, i u futbolu kad ih vidiš, oni to ne kontaju. Ja sam imao tu sreću, ono kažem ti da sam unutra na neki način i da sam imao prilike još od detinjstva da pričam sa brojnim ljudima koji su prošli te situacije. I sad sve vremeno sam baš pričao sa Miroslavom Đukićem. On mi to baš prvi nekako skrenuo u pažnju, to mi je ostalo zapisano u glavi. Kaže, ti protiv Reala, oni pričaju konkretno za fudbal, to možeš na košarci onegde da primeniš. Ali u fudbalu se najbolje videlo ove godine. Naravno. I zašto ja stalno ono, kako se zove, to pričam za Real. On je rekao, citiram, kaže, ti igraš protiv Reala. I kaže, ti, pošto Real je ono gospodski klub, gospodski tim, igraju gospodski fudbal i to sve. Znači, nisu tim koji će dođe da te isprebija, da te uklizava, da će to, razumeš? I ti stalno imaš utisak da protiv Reala, kao što igram dobro, nadigrao sam ih, kao vidi možemo s njima, ovo, ono, i onda kaže u jednom trenutku pogledaš na semafor 3-1 za Real, znaš. To mi on rekao, i jeste tako, i evo ti sad ove godine, znaš, i na sve to taj neki pobednički mentalitet, i to ništa nije slučajno. Pa ništa, ja kad god imam raspravu sa dal sa drugarima, dal sa nekim kod bolje poznaje sport, ja kažem da je Real najveći sportski klub po mom mišljenju na svetu. Ne vidim da je neko dostigao te nivoe u bilo kom sportu. Trofeji pokazuju u fudbalu i u košarci. Tačno. Ajde, kad smo već bili kod Barcelone, njihovih igrača, evo Dante Exum danas potpisao za Partizan. Šta misliš da može da donese Partizan? Pa vidi, sad tu baš pričam i sa ovim mojim drugovima koji mi isto to pitaju, što si mi i ti pitao, kao šta će biti, kako će biti. On je jedan onaj tipa igrača gde moramo sada vidimo prvo, odnosno vidimo kako će biti krajnji produkt, zapravo kakav će biti tim sastavljen. Da bi onda mogli... Kakva ćemo se uloga dati, bravo. Da vidimo koja ćemo biti uloga. Znači, ako bude ona prava uloga, ja verujem će biti super pojačanje za Partizan, a ta uloga nije da on daje poene i da nešto tu organizuje i kreira, već da bude jedan od tih energizera, ono koji će da kida na oba kraja parketa, da igra odbranu, da trči, da zakucava, da čuva više pozicija, da preuzima, i to je njegova prava vrednost. I kao takav, apropo one priče u NBA, u ulogama, o fitovima, znači ako bude imao dobro okruženje oko sebe, tih iskusnih igrača i ostalo, i da se on stavi u tu ulogu koja njemu odgovara, možda bude zaista top pojačanje. Ja mislim da je dobar potpis. Pa evo, ja sad, mislim, kažem ti, ono, vidjet ćemo od ostalih potpisa i kakav tim bude sastavljen na kraju. Na osnovu toga ćemo vidjeti koje će mu ulogu nameniti Željko Obradović, tako da ono što ja naslučujem, mislim, naslučujem da će tako i biti i verujem da će biti dobar potpis, tako da... Da. A kad smo već kod potpisa, pričali smo o Olimpijakosu, Hasan Martin potpisao za Zvezdu. Malo, ono, iznenađujuće, malo igrao ove godine, na Final Four je bilo... Bilo i to zapažen, Ne, odličan. Već je igrao u ABA ligu. Ja mislim da on može da se uklopi. Ma ja sam njega pratio nešto u Nemačkoj kad je igrao, zaista fenomenalan potpis. Posebno što Zvezdi treba malo i takav profil visokog igrača koji je malo i atletski. Atletski moćniji i to sve. Ali opet isto sa te strane sad ne znamo kakav će biti finalni izgled Zvezdinog tima u smislu ko će tu biti njemu, da će to ostati Kuzmić tu ili će neko drugi doći, ko će biti sad ne znamo tu kako. Da. Znaš, koja će biti njegova uloga. Još je uvek rano, ovako u osnovi zaista dobar potpis. Ajde, kad smo već kod Zvezde, ono, i rekao si kakva će mu biti uloga i ovo, imamo i novog trenera, Vlada Jovanović. Da. Da li si očekivao, on relativno nije vodio toliko veliki klub u svojoj karijeri, kako misliš da će se snaći, da li će moći da poklopi sve kockice, bit će dosta novi tim, šta misliš o cijeloj toj situaciji? Pa neće biti lako, nije to sad potreba neka pamet, ono, da se to zaključi. Posebno neće biti lako iz ovog nekog psihološkog gledišta, da tako kažem, navijača i javnosti, jer ti imaš tu jedan sistem koji je trener Radonjić forsirao, na koji su bili naviknuti igrači i navijači. Sad dolazi trener koji je mlađi, koji, što ti kažeš, treba se dokaže na tom visokom nivou. On imao sjajne rezultate sa FMP-om, radio je sasvim dobar posao u Ciboni u tim nekim uslovima u kojima je bio.
ima neko iskustvo iz, iz kao pomoćnik iz reprezentacije, pokazao da ima potencijal, međutim treniranje Partizana i Zvezde nije ono čisto ono da, da. Što kažu, nego moraš da tu hendluješ milijardu stvari, milijardu pritisaka ovaj, sa svih strana, tako da to, to nećemo znati dok, dok ne počne. Ovaj, on je pokazao, kažem, da, da ima taj potencijal, ali ajde, sad, da sad čekamo, prvo vidimo kakvi će timove imati jedni i drugi, pa, pa ćemo da vidimo. Važi. S tim bi završio priču o Euroligi, pričali smo o Zvezdi, pričali smo o Final Fouru, ne znam da li ima nešto specijalno da se dotaknemo, pa bi malo prešao na Eurocup, ukoliko se slažeš, tu smo imali Partizan, imali smo onu situaciju sa Borusom koju smo imali, mislim, ceo sistem je takav, igraš jednu utakmicu, mnogi su protiv toga, realno regularna sezona je bila ok, došli smo do tog play-offa i onda se videlo da, da je zapravo play-off sve u tom takmičenju, da li tako misliš je. Da, da li misliš da, da je, ne znam, da je moglo nekako drugačije? Šta drugačije? Drugačiji pa, sistem ili da je pa drugačiji? Pa i sistem, pa ajde da drugačije da, da, da su se timovi bolje pripremili za taj sistem. Da li je Partizan mogao nekako da, ne da kalkuliš, nego da bude pripremljeniji za takvu, takav tip utakmice? Mada ja mislim da i domaći trener učinio neku medveđu uslugu u ovoj situaciji, cela arena, a priča. Da, ali, ali to, to je cela ona, to je ono, ono što malo pre pričali oko, oko Partizanovog sastava. Da. Znači ti sad imaš tu situaciju da prvi put da imaš veliki broj igrača, iako, znaš, ja sam pričajući tokom sezone od leta sa ljudima, nailazio na brojne, da kažeš, neistomišljenike u tom nekom smislu. Kao, znaš, svi gledaju kao, ne znam, ovaj košta ovoliko, ovaj došao odavde, ovaj došao odande. I sad ti ne možeš da objasniš čoveku da, da to nije baš tako, da to nije samo crno ili belo, da ima još nekih nijansi između ovaj, i kad sklapaš sistem i kad praviš i, znaš, trebaš bre ti da se navikneš na Željka Obradovića koji je mag tog posla, a, a ti nisi još uvijek ni blizu tog nivoa. Razumeš? Ljudi očekuju, došao si iz NBA, očekuju se da daješ 20 poena, nije to tako. Pa znaš, evo sad lupam ti da pređeš, ne znam, u Microsoft ili nešto, šta mi da će prvi godinu dana da budeš odmah ono da, aha, da kidaš kao onaj koji radi u Microsoftu da, tolke da, godine. Da, da. Znaš, ili ne znam, na, e, tako da, ovaj, da je ovaj, to negde, i baš kad se približavao taj playoff, ja baš pričam s ljudima, rekao, evo, ne znam, ja sam negde u tom trenutku bio ono nekako delovalo da će Venecija biti, biti taj rival. Ja kažem, rekao, Venecija može da bude vrlo nezgodan tim, ne zato što je Venecija, Partizan je bolji od većine tih protivnika. Međutim, to neko neiskustvo, borbe za trofeje, bit će puna hala, bit će pritisak na igračima, dovoljno ti ne uđe prvih 5-6 šuteva, uđeš u, u problem, a onda ti dođe ta neka Venecija koja igra one match-up zone, gde ima onog Tiodora koji trči i ono razvuče celu ekipu, gde ima onog Vota koji ono dole može sve da da i tako dalje i tako dalje i uđeš u problem. Na kraju je izbegnuta ta Venecija, došla Bursa koja je naletala u tako nekom trenutku kako su bili zaletu kojima se cela sezona promenila i eto pokazala je Bursa upravo, upravo to ovaj, i na kraju Partizan dobije tu utakmicu malte ne već ma, i onda i, i sam je izgubi. Šta reći, šta reći. Da. A recimo opet s druge strane i bar to sam pričao ovaj, sa gomilom ljudi, mi, reko, ja, moje mišljenje, Partizanu se lepo, ja sam negde video taj ceo neki put, nacrtao sam šta će tu koje ukrštanja biti, samo sam tu negde promašio to što ja negde očekio će biti Venecija. Ovaj, ta jedna utakmica je bila ono Burge kod kuće nekoga ili šta je neko izgubio na ustanju koja je beš utakmica, bila neka neočekivana i to je malo poremetilo. I ja baš kažem neko, ovaj, nekako za Partizan mnogo mi je opasnije to osmina finala i četvrt finala nego kasnije. Sam bi ubeđen da bi Partizan lakše igrao sa Virtusom ili... Da, znaš, da, ono da to, skinu... to je moje mišljenje. Ono. Vodiš protiv Bursa, navijači, sve super, super i kad dođe do toga da je već došlo do produžetka, e onda mislim da oni su osetili i pritisak i da se sve nekako nagomilalo. Mada, moramo da ispoštujemo i Bursa dobila kasnije. Kasnije u Ljubljani, dobila u Andori. Fenomenalno, da, cela sezona. Ja sam imao posle tu sreću ovaj, da kad smo išli na, na finale u Bolonju i namislim se da budemo u hotelu sa njima. Znači, ono... Slušao sam, da. Fenomenalno. Znači, toliko neka pozitivna priča, toliko tako dobra ekipa, toliko dobri momci, toliko su svi zajedno bili. Jest. Toliko su bili nekako... Ona ono, intervju Holanda je fantastična. Pa da, i to toliko su bili opušteni, a s druge strane, opet, ne ono opušteni u smislu kao boli nas uvo za sve, nego da. Ono, bez neke tenzije i stvarno, stvarno ono svaka im čast na sezoni. Da. Dobro, na početku sezone su bili favoriti Virtus i Partizan, hoćeš se složiti sa mnom, pominjalo se Juventus, pominjalo se Valencija,
Virtus izguro do kraja. A Lokomotiva je tu bila. Izvini, Lokomotiva, upravo si, ali mi deluje da je Virtus ovim pojačanjima na kraju stvarno sklopio neki tim koji je malo odmakao što se tiče kvaliteta, ono Šengelija, Heket. Yes. Lokomotiva otpala, oni se pojačali. Da. Tako da Partizan je ispao, da. Nije na kraju bilo neko iznenađenje što su oni osvojili. Što je Virtus osvojio. Mada osvojili su Eurocup, ali desio im se, evo ti, posle finale u Italiji, šta reći. Pazi, oni su vrlo lako mogli da ispadnu ono i od Ulma. Dobro, to stoji. Da, mogli da se desi ko Partizanu Bursa. Da, Tako da nije baš da su lako izbacili Ilječ Kabelis. To stoji, ali pazi, Ulm je izbacio Juventud, ono, da li bi im Juventud ležao, znaš. Pa, to je isto pravo pitanje. Ali sam ja negdje bio ubeđen da bi Virtus izbacio Juventuda. Ja sam bio ubeđen na početku ovih sezona da će i Virtus i Partizan sledeće godine igrati Euroligu. Znači, ne znam zašto, ja sam toliko bio siguran u to da ako god da je u njih osvojio, ne osvojio ovako, onako. Da. Nekako mi deluje da se cela priča sklapala što oko Virtusa, oko financija, oko sponzora, oko igrača, ovamo je došao Željko i ostalo. Tako da uopšte nisam iznenađen što to će da ta dva kluba i mislim da treba da igraju u Euroligu. Pa, apsolutno, slažem se s tobom. Sad još ova situacija sa ruskim timovima je dovela do toga da... Onda je 100% bilo, je. Da, tako da, eto, aj vidjet ćemo kako će to da izgleda sve sledeće godine i kako će da izgleda godinu posle toga, odnosno šta će biti, nadamo se da će se srediti u svetu sve što može se sredi. Da se nekako svi vratimo u normalu u svim sferama. Dugo nismo bili, te korona, te ovo, te ono. Pa, bukvalno. Ok, završio bi sa klupskom košarkom ovdje, ukoliko se slažeš, i ono, na početku, evo, ja sam, tek što sam počeo s podcastima, na početku se vrtim uglavnom oko Eurobasketa i Katara 2022. Tako da si mi ti idealo neko da možemo popričamo o Eurobasketu.